posao oko akvarijuma je pola sata mesečno. Japanka sa 2 repa, japanka sa 3 repa, japanka sa teleskopom, japanka sa kapicom, japanka perlica. Japanci su tu napravili varijantu da su u njihove gene ubacili gen korala. Ubacili su gen meduze. To je akvaristička katastrofa. Ako ne možeš baš da čuvaš nekog ljubimce kao što je pas, mačka, gušter, zmija, šta god, akvarijum je uvek najneutralnije rešenje. Ako je čovek nervozan, ako je čovek onako brz, za njega su lagane, široke ribice koje plivaju onako graciozno, kao što su recimo skalari. Polako, posle 21 dana se postepeno ubacuju ribice. Što je veći akvarijum, to je jednostavno za održavanje. Ćale je držao skalare i skalari su uvek bili u kući, meni su oni prelepi onako. Biljke ne mogu da budu sa afričkim ciklidima. Ne mogu da budu ni sa južnoameričkim ciklidima. Ljudskom mozgu prijaju ti prirodni oblici. Voda, biljke, ribice koje plivaju, to prija ljudskom oku. Borac je Azija i on u suštini treba da bude sa nekim azijskim vrstama riba. Koja je najlakša ribica za čuvanje? Filter u akvarijumu se pere u vodi iz akvarijuma. Ali malo su agresivne za druge vrste riba, za skalare su agresivne. Akvarijum za koje je potrebno više od pola sata do sat vremena mesečno za održavanje nije dobar akvarijum. Ba ne, volio bih u sledećem delu da se osvrnemo malo na akvaristiku, jer to je ono što si rekao, nešto što je onako iz te branše nekako najlakše i nešto ko nije za psa, nije za mačku, možda razmišlja da uzme akvarijum. Reci mi, zašto neko uzme ribicu kao ljubimca? Ribica je poprilično neutralan ljubimac. Za ribicu je potreban akvarijum. Tu ima mnogo problema. Naravno da su filmovi i ona kugla u kojoj je zlatna ribica unutra, da je to kumovalo svim tim problema na koje mi nailazimo. Dođu ljudi i kažu, ja hoću za dete ribicu u tegli. Kažem, ne može. Pa kako ne može, video sam. Pa ne može. Znači, to je živo biće. To je živo biće koje zahteva filtriranje, koje zahteva grejanje, koje zahteva, recimo, Japanke ne zahtevaju grejanje, ali zahtevaju filtriranje. Zamisli sad ubaciš ribicu u jednu teglu, gde ona u toj tegli jede, gde ona u toj tegli piški, gde ona živi u svemu tome i praktično, živi u svojim izlučevinama. To tako ne može. Filter to filtrira i sređuje i doteruje i prva varijanta da mi radimo na edukaciji ljudi, da i akvarijum kao akvarijum treba da ima svoje neke detalje. Mora da ima filtriranje, mora da ima adekvatno osvetljenje, mora da ima grejanje za ribice koje traže grejanje. Za japanke nije potrebno, ali za ribice koje traže grejanje mora da ima grejanje i to je prvi onaj neki sudar sa ljudima kada oni kažu hoćemo to, mi kažemo ne može. Pa kako ne može? Pa ne može. Hoćemo da maltretiramo životinje, da ih ubijemo ili ćemo da ih držimo kao normalne kućne ljubimce, a ta životinja uživa, jer u suštini je ta energija da ti držiš živo biće i da njemu dobro, to je prava energija. To je pravi feng shui, da ga tako nazovem. Znači, tom živom biću je dobro i ti si mu omogućio te adekvatne i dobre uslove. Zašto sam rekao da je akvarijum onako najinteresantniji i najjednostavniji? Zato što, ajde ovako, gušter zahteva da jede bube i crve. Zmija zahteva da jede miševe. Ribica zahteva da jede hranu iz kesice. 1, 2, 3 vrste hrane, raznovrsne. Onda recimo akvarijum, kao akvarijum, ako imaš filter, ako imaš grejač, ako imaš sve što treba da imaš, posao oko akvarijuma je pola sata mesečno. Ako baš ne možeš pola sata mesečno da odvojiš, da promeniš jedan deo vode, ne celu vodu, trećinu vode da promeniš, i da, središ malo, da oteraš, obrišeš algice i tako dalje, a mi to sve ljudima pokažemo. Mi pokažemo ljudima kako to izgleda. Mi objasnimo i pokažemo to sve, onda ne treba da imaš nikakvog kućnog ljubimca, ali u suštini od svih tih životinjica najneutralnija varijanta je mali akvarijum. Reci mi, kako da izabere čovek veličinu akvarijuma, broj ribica unutra? Pa uvek je dobro da prvo bude manji akvarijum. Sticajem okolnosti, ljudi su različiti karakteri, kao što i znamo. I nećeš verovati da za svaku osobu postoji akvarijum. Ako je čovek nervozan, ako je čovek onako brz, za njega su lagane, široke ribice koje plivaju onako graciozno, kao što su recimo skalari, kao što su recimo diskusi, kao što su recimo neke varijante američkih ciklida i tako dalje i tako dalje. Kad je neko onako letargičan, kad nije mu do života, za njega su brze ribice, za njega su oni afrički ciklidi, za njega su te neke ribe koje brzo plivaju i funkcionišu. Tako da praktično
karakter čoveka određuje akvarijum kakav će imati. Uvek je, savjet je iz više razloga, akvarijum nije jeftina priča. Akvarijum je samo kod nas u nekom trenutku postao jeftina priča, jer ljudi sticajem okolnosti nisu imali posla i videli su da mi neki koji to radimo, sklopiš 5 stakala i ubaciš unutra ribice i to kao živi, to kao funkcioniše. I to je tako i kod nas neko vreme bilo, čudno je vreme, ljudi su pokušavali da žive i ne treba im zameriti. Ono što treba zameriti je u suštini što najveći deo ljudi kod nas misle da mogu da urade sve. I bez nekog znanja, bez neke priče, evo recimo u Rusiji se akvaristikom bave doktori nauka. A kod nas se tom nekom akvaristikom su se bavili ljudi koji nisu imali od čega da žive i pokušali su na neki način da im to bude izvor prihoda. Nažalost, ni to nije uspelo i to je trajalo neko vreme, pa i to nije uspelo, pa sad je akvaristika na jako, jako niskom nivou, vrlo nezavidnom nivou kod nas, s obzirom da ima kod nas potencijala, zaista puno potencijala ima, ali akvaristika je kod nas na niskom nivou. Slobodno mogu to da kažem. Radi se o tome da za početak se uzme manji akvarijum, ali se uzme akvarijum sa svim mogućim detaljima. Filter, grejač, adekvatno osvetljenje i to je to. Znači ono što moramo da imamo da bi... Baviš se njime na pravi način, prosto jednostavno pola sata mesečno potrošiš vremena na njega, ne više, i na taj način to lepo funkcioniš. Ako ti se to dopadne, ok, idemo na veći. Ima vrlo često se dešava, kaže, hoću akvarijum od pola do plafona. Kažemo, dobro, ko će to ti održava? Hoćemo da angažujemo ronioca da uđe unutra? Jao, kaže, pa nisam razmišljao o tome. Znači, ljudi iz tih nekih primarnih poriva hoće tako nešto jako veliko, ali opet s druge strane ima tu jedna interesantna stvar da je što je veći akvarijum, to je jednostavnije za održavanje. Jedina problematika je što malo duže to sve traje. Znači ti kad treba da promeniš trećinu vode u akvarijumu od 2 tone i trećinu vode u akvarijumu od 50 litara, zaista je velika razlika. Za akvarijum od 2 tone moraš imati crevo, pumpe i sve ostalo, ali ok, ako si već platio akvarijum od 2 tone, onda i ta adekvatna oprema je adekvatna, košta koliko, adekvatno akvarijumu. Tako da s te strane, moj savjet je da se uzme najpre manji akvarijum, a onda nešto veći kad se vidi šta i kako treba da se uradi. Što se tiče samog prostora u kući, u stanu, akvarijum može da se udene apsolutno bilo gde. Samo ne treba da se stavi ispod stepeništa. To je jedina priča, inače po feng shuiju ništa živo ne treba da bude ispod stepeništa, čak ni biljke, ali suština je da može da se ubaci u bilo koji deo. Postoje neka pravila gde treba da bude, ne bih sada da te zamaram time, ali ja imam tu neku varijantu da kad god uđem u prostor, ja tačno vidim gde postoje 2-3 dobra mesta za akvarijum. Treba da bude mesto bez prirodnog svetla, jer on ima svoje veštačko svetlo, i mesto gde se uglavnom vidi sa svih strana. Znači, ako je to neki prostor u kom se sedi, on treba da bude u visini glave gde se sedi i treba da bude takav da ga vidiš sa svih strana. A opet, s druge strane, da ne bude konkurent televizoru. Jer televizija i akvarijum ne idu zajedno, naravno, televizija je jedna, da kažemo, jedno nužno zlo u ovom trenutku, gde ljudi, prva stvar koja radi da ubodu daljinski i rade, a veruj mi da je gledati akvarijum mnogo, mnogo lepše i mnogo interesantnije i prirodnije nego to. Ono što je jako bitna stvar je da ljudskom oku, ljudskom mozgu prijaju ti prirodni oblici. Voda, biljke, ribice koje plivaju, to prija ljudskom oku, opet kažem u zavisnosti od karaktera čoveka, ali svakako akvarijum prija čoveku. Znači nije samo estetski da ga staviš, nego ti imaš interakciju, Vidi, estetski je, šta više, to je još i najmanja varijanta. Najbitnije je energetska priča i najbitnija je stvar da tebi bude lepo pored tog akvarijuma, ti imaš od jedan mali akvarijumčić iza koji je vrlo sladak i vrlo lepo sređen i doteran. Znači, ta neka energetska priča, taj neki lep pogled koji ti imaš kad sedneš i da ti bude lepo da pogledaš, to je najznačajnija stvar akvarijuma. Prema tome, ako ne možeš baš da čuvaš nekog ljubimce kao što je pas, mačka, gušter, zmija, šta god, akvarijum je uvek najneutralnije rešenje, manji akvarijum, pa nema veze. Pa vidiš, ako ti se svidi... Pola sata mesečno, ne više. Kad uzmeš akvarijum, kako se formira akvarijum? Ubacim česmovaču unutra ili ne smem česmovaču da stavljam? Vidi ovako, sve zavisi od toga koje su životinje unutra. Postoje životinje unutra, postoje ribe koje, amazonski tip riba,
Znači, kad pričamo o ovim ribama, to su tropske slatkovodne. To su tropske slatkovodne, jeste, morske su potpuno druga priča. Znači, govorimo sad o amazonskom akvarijumu koji je, Amazon kao Amazon je reka sa izuzetno kiselom i mekanom vodom. A mekana voda to znači skoro destilovana. Znači neke pozicije gde je skoro destilovana voda u svemu tome. Kad je amazonski akvarijum tog tipa, onda se valja malo da se ubaci destilovana voda, znači mi praktikujemo jednu trećinu ili polovinu destilovane vode i onda se ubacuju te malo nežnije vrste riba kao što su diskusi, kao što su ramirezi, sa njima mogu da budu i neonke i još neke vrste životinja, ali uglavnom u našim radnjama ti nećeš vidjeti prerađenu vodu. Ti ćeš vidjeti običnu česmensku vodu koja je prorađena preko filtera, znači govorimo o biološkom filteru, tačnije ciklirana, je to tako da kažemo, sad je popularno da se kaže ciklirana voda, a tačnije je to da je uspostavljena biološka ravnoteža, tačnije to je živa voda. I to se dešava. E sad, pri promeni vode, znači kad se puni akvarijum, sipa se obična česmenska voda. Pusti se da vrti vodu, znači neko biološko pravilo, prirodnjačko pravilo je da to bude 21 dan. 21 dan on mora da vrti vodu kroz filter i kroz sve ostalo da bi se stvorile bakterije u filteru. Zašto bakterije? Zato što bakterije rade kompletno filtriranje u prirodi. Sve što se dešava u prirodi, to filtriraju bakterije. Apsolutno sve što se, i vazduh, i zemlju, i vodu, i sve filtriraju bakterije. Prema tome, bakterije su osnova filtriranja u prirodi i to mora da se uspostavi biološka ravnoteža da se naprave bakterije, da se bakterije formiraju unutra. Naravno, mi mu malo pomognemo, ubacimo malo hrane, da bude malo prljavštine na te bakterije i imaju šta da jedu. I onda se postepeno, polako, posle 21 dana, se postepeno ubacuju ribice, ne od jedanput, nego postepeno. To je ono, kad me ljudi pitaju, pa kad mogu da ubacim ribice? Kad mi pa dobro, ajmo ovako, odeš u teretanu, ili možeš da podigneš 100 kg iz benđa odmah? Ne možeš. Ne možeš. Znači, to ćeš podići možda kroz godinu, 2, 3, ali nije važno. Suština je da polako, jednu po jednu, znači 2, 3, 5 ribica i u jednom mesec do 2 meseca od formiranja akvarijuma se može akvarijum opteretiti do nekog optimuma za tu količinu vode, za tu količinu, za takav filter i sve ostalo što postoji u akvarijumu. Prema tome, treba voditi računa. I vidi, nije to zaista nikako sveto pismo. Ja sad pričam to i kažem, to je komplikovano. Ništa je komplikovano. Aj malo samo neka neko posluša nekoga ko to zna i ko je to nešto uradio. Neka dođu kod nas, sve ćemo im objasniti, pokazati i na našem sajtu postoji celokupna priča, ova koju sam ja sada rekao, znači praktično lepo, obrađeno, sređeno, da ti možeš laik, čovek koji je nikad se nije bavio time, da može da se bavi bez ikakvih problema. Samo treba neke korake. Da, ne, lepo si rekao i malo pre, ako hoćeš nekog da čuvaš, da li je to pas ili je ribica, ako ti nisi odvojio 15 dana, 20 dana, mesec dana da naučiš nešto i da pročitaš nešto o tome, onda možda nije ni... Ne treba ni toliko. Pa da, ali ako ne možeš ni toliko, onda možda... Malo po internetu, ali dođi pa ćemo te ispričati onako iskustveno, baš ono što treba ti ispričamo. Za početak. A kasnije polako, naučit će se još, ali ono što treba da znaš, mi ćemo ispričati. Da, reci mi kako da izračunaš koliko može ribica da ti stane u akvarijumu? Ne može se to izračunati, vidi. Koliko ima kvadrata? Da, to je kao koliko ljudi može da živi na 100 kvadrata. Nije to baš ta neka izračunljiva varijanta. Inače u prirodi je to, ne znam, na kubik vode živi jedna riba. U prirodi. Mi smo to sveli na mnogo, da kažemo, manju varijantu. Ono što je bitno da ti filteri koji se ubacuju unutra, da imaju, da kažemo, jedan prisilan protok vode kroz njega i ubrzan protok vode omogućuje da mi u akvarijumu, evo kao što je tvoj akvarijum možda 10 litara, ti imaš 5-6 ribica unutra, što je sasvim u redu. Znači u 10 litara može biti čak i do 10 manjih ribica, ne većih. To je ipak jedna empirijska priča, jedna iskustvena priča gde bi u radnjama trebalo da znaju i da vam kažu koliko i sve ovo što sam ja sad ispričao treba da ti ispričaju u radnji, nego njih obično mrzi da vam ispričaju takve stvari i njima je to onako malo i smorno i tako dalje, jer nema svako živaca da objasni ljudima šta treba da se uradi. Pa zato i pravimo, zato mi je drago što si došao i što imamo priliku da pričamo o ovome, zato što, na ovaj način će neko moći da posluša naš njuškast i da, ako se odluči... Dugo godina se ja borim sa time
šta više od Kalinić pijace, od pre 30 kusur godina se ja borim sa tom temom, objasniti ljudima kako funkcioniše cela priča sa akvarijom. Ništa to nije komplikovano, ništa to nije komplikovanije nego kad ideš ulicom ili spremiš hranu ili tako, znači ništa to nije komplikovano, to je samo za ljude, ali suština je, ajmo da se posvetimo nečemu. Šta god čovek radi, posveti se tome i ako se tome posvetiš, a to malo zavisi od karaktera čoveka. To je isto jako bitna priča, mada držanje kućnih ljubimaca može da popravi karakter čoveka. To je pouzdano, mogu da kažem, da može da popravi karakter. Zašto? Zato što, eto, kad je kućni ljubimac u pitanju i kad mu treba nešto, ponekad će čovjek pre uraditi za kućni ljubimca nego za čoveka pored sebe ili za rod rođene, nego će pre odvesti životinju kod veterinara nego rođaka ili tako nešto. Razumeš? Znači, suština je da ljudi malo na taj način i svoj karakter osnažuju, usmeravaju i tako dalje, i tako dalje. Tako da držanje kućnih ljubimaca je jedna sociološka priča, ali na mnogo višem nivou nego što mi sad možemo onako u kratkim crtama da ispričamo. Da. Jeste. I to samo držanje kućnih ljubimaca je nešto što je jedna psihološka priča. Zašto ljudi drže kućnog ljubimca? A reci mi sada, kad biramo ribice, rekao si da karakter, neko uzima velike, neko uzima male, ali možemo da ih spajamo sve sa svima ili postoji neka pravilo? Ima tu puno pravila i opet kažem, tu je glavnu ulogu treba da odigra prodavac u radnji. Moram da kažem da dobrim delom, ne mogu da kažem svi, dobrim delom prodavci u radnjama nisu uopšte obučeni za akvaristiku, prodaju ribice, akvaristiku. Uglavnom, dobar deo naših radnja se fokusiralo na pse, mace i to sve ostalo, tako da nisu fokusirani i ne znaju, čak i u nekim većim radnjama koje mi ovde imamo, ne zanima ih da se bave akvaristikom, akvaristika je tu samo da bi privukla ljude. I to je ono što je, ta neposvećenost svemu tome je, nažalost, ubila našu akvaristiku i ta priča da mislimo da možemo sve i čula žaba da se konj potkiva. Znači, zaista imamo vrlo veliku problematiku nestručnih ljudi i ti ljudi koji se bave nekim stvarima samo da bi zaradili novac. Imamo veliki problem sa tim nekim stiropornim pozadinama koje se ubacuju u akvarijume. U svetu postoje pozadine od polimernih materijala koje se rade sa specijalnim kalupima. Kod nas je to radio stiropora, ofarba se nekim sredstvima, malo se to kaže, lemelica, malo se to pokida i napravi se kao neka specijalna pozadina od svega toga. Nažalost, to je kod nas toliko uzelo maha. Kad bi ljudi samo znali koliko to nema naučnu podlogu, naučnu osnovu i biološku osnovu, nikad ne bi uradili tako nešto, ali nažalost površnost je odlika modernih ljudi i odlika naših ljudi. Jedna površnost u svemu tome, znači da ubacuješ sve i svašta unutra kao da bi bilo lepo. Nažalost, ti akvarijumi koji su sa tim nekim stiropornim pozadinama ne mogu da se izleče. Znači, ribice unutra kad se razboje ti ne možeš da izlečiš. Tu je unutra neki stiropor, tu je unutra neka voda pozadi, ti nemaš mogućnost da dopreš do zadnjeg dela akvarijuma i to je sve onako skucano. Sve je to, da kažemo, puno. Ne možeš da očistiš akvarijum, a da nešto ne polomiš. A da ne govorimo o tome da postoje ribe koje mogu da pregrizu tu pozadinu. One, recimo, algari tu pozadinu mogu da pregrizu. I naravno da uginu posle toga. Postoje neke ribe koje mogu da žive u svemu tome, ali to su neke stvari koje ljudi kod nas upravo iz te nestručnosti rade. Recimo, da postoji odgovarajuća visina akvarijuma za visina vodenog stuba za debljinu stakla. Evo, primjer radi, 10 mm staklo izdržava do 60 cm visine vodenog stuba. Pa naši ljudi rade do 90 cm. Šta je 30 cm? Šta je 30 cm? A nažalost, to je jedna najobičnija statika. Znači, statika priče, visina vodenog stuba je adekvatna debljini zida i debljini lepljenja i tako dalje i tako dalje. I zato ja kažem, kad kažem, ja ću sam da zalepim akvarijum, kažem, nemoj da lepiš sam akvarijum. Daj nekom ko je stručan da ti zalepi akvarijum. Da, ko se time bavi. Neka ta stakla budu obrađena. Ima razloga zašto ta stakla moraju da budu obrađena, a ne samo sečena i ošmirglana. Ima razloga zašto treba da postoji duplo dno. Ima razloga zašto treba da se koriste kvalitetni silikoni. A razlog se vrlo brzo vidi, komšija ispod se javi i kaže, komšo, moraš da mi okrčiš ceo stan.
i ne daj Bože nešto više. Prema tome, svašta nešto se kod nas dešava, nešto što ja ne mogu da podržim. Ja zaista, otkad znam za sebe i otkad sam počeo i na toj Kalenić pijaci, ako kažemo to je neki početak i da kažemo najniži nivo funkcionisanja u svemu tome, ja sam koristio nemačke standarde. Odnosno, nisu to čak ni nemački standardi, to su standardi koje su mi koristili, a onda smo videli da su isti kao i nemački. Znači, standardi koji su nastali iz nauke, ja sam inače tehnolog po struci, pa sam se trudio da sva ta neka tehnološka znanja mogu da ubacim i po pitanju filtriranja, i po pitanju lepnje, i po pitanju statike, i po pitanju korišćenja materijala unutra. Da, ja radim takođe te pozadine za akvarijum i kod nas ćeš vidjeti puno akvarijuma koji imaju pozadine unutra. Ali način kako mi to radimo, materijali koje koristimo, nisu običan stiropor. Tu su i epoksidi, tu su i poliuretani, tu je sve i svašta, ali bitno je da su to postojani materijali koji ne mogu da puste nešto i ne može ništa s njima se desi. Znači, trudimo se da zaista na neki uslovno rečeno naučni način, odnosno praktični i dobar način to uradimo. Da ti ponovim samo još jednom, u Rusiji se time bave doktori nauka. Ljudi koji su, mislim, jednostavno obučeni, rade to i odgajivanje ribica i dao sam primer Rusiju zato što je Rusija jedna jako čudna zemlja, zemlja sa skoro najviše fakultetski obrazovanih ljudi i kad je varijanta kod nas se time bavi, ljudi koji jedva su završili čak i osnovnu školu, a tamo se time bave doktori nauka. I koja je razlika u pristupu svemu tome? Tako je. Naš pristup je vrlo često površan i vrlo često kako ćemo, lako ćemo. Čula žaba da se konj potkiva, pa kako ćemo, lako ćemo i to je ono što je zaista, slobodno mogu da kažem u jednom trenutku, našu akvaristiku iskvarilo. Jako iskvarilo i svelo na nivo da unutra, eto ti napraviš unutra sidro, pa napraviš unutra nešto, pa napraviš unutra kao dorske, jonske, korinske stilove i tako dalje, to je stiropor i ti taj akvarijum ne možeš da održavaš. Desilo se to više puta i prepravljali smo gomilu tih akvarijuma takvih i filtriranje tih akvarijuma smo prepravili svašta nešto i nažalost mi se borimo protiv toga, ja se borim protiv toga nekim znanjem i nekom pričom, ali ne vredi, ljudi opet imaju neke impulse koji ih nataraju da takve stvari urade i da takve stvari kupe, a mi tu ne možemo ništa. Naravno, tu je naša greška što se nismo dovoljno izreklamirali, što nismo ljudima prikazali, ali ne možemo više od ovoga što radimo. Ja mogu da kažem da sam imao sreće, jer meni je otac u akvaristici isto, koliko sam ja od 91. pa na ovamo i on je brdo akvarijum ima, na kraju ostao na jednom 350 litarski u zidu i onda sam ceo život i odrastao uz akvarijum i meni je kao klinci, kao što ne stavimo brodić, ono im kao ne, praviš ekosistem kakav je tamo gde riba živi. Kamen, biljka, pesak. Tako je. Tako da, ajde sad da se vratimo na to. Znači, uzeli smo akvarijum, postavili smo pesak ili šljunak, sad zavisi ko šta, ja kažem, evo, nama je ovde šljunkić neki. Treba da bude šljunak određene granulacije, ne preterano sitan, znači granulacija 1 do 2 mm je najbolja moguća granulacija upravo zbog sifoniranja te podloge, jer ti 1 do 2 mm možeš da isifoniraš. Postoje ona specijalna zvona za sifoniranje, ti izvlačiš prljavštinu iz podloge pri tom čišćenju i tako dalje, to možemo i da neki put i praktično pokažemo, možete doći kod nas pa da to ljudima prikažemo baš onako u praksi kako to izgleda i to je u suštini se pokazalo kao najbolja moguća podloga. Neki su koristili i najfiniji pesak kao pa tako i u prirodi. Jeste tako u prirodi možda, ali u akvarijumu to tako ne može. Opet ne treba da bude ni preterano krupan, iz drugog razloga, taj preterano krupan kamen opet ne može se pomeri da bi se to očistilo. Znači, 1 do 2 mm je neka uobičajena granulacija za akvaristiku i najbolje je da to bude kvarcni pesak. Ubacili smo grejač, imamo pumpu, imamo filter i to je neka osnova. Pustimo da vrti 21 dan, naprave se bakterije i došli smo do izbora ribica. Uzimam ono što mi se sviđa, hoću jednog skalara, hoću jednu neonku, hoću jednog borca. Hoću jednu japanku, hoću jednu... Ne može. Pa ne može. Znači, suština priče je da tu najveći uticaj i najbolju, najjaču ulogu treba da odigra prodavac u radnji. Nažalost, to nije tako kod nas u najvećem delu, ali treba da odigra. I da objasni sledeća stvar. Recimo, ti želiš da ubaciš japanku, gupiku, neonku i tako. Ne može. Japanka je riba prase. Da je tako nazovemo. Japanka je babuška. Koja je sticam okolnosti jednim prirodnim odabirom se došlo od obične naše zelene babuške, došlo se do jedne narandžaste babuške.
pa onda znači jedna u milion ribica bude narandžasta, pa jedna u milion ribica s druge strane i sticam okolnosti, oni su izabrali te dve ribice, našli su ih, sparili su ih i osobine su počele da se ponavljaju. Onda kasnije su krenuli da prave ribice sa 2-3 repa, u tome su zaista Rusi najviše uznapredovali i zaista se Japanke zovu po imenima ruskih naučnika, kao što je Ryukin, Shubukin i tako dalje. I Japanke u suštini riba prase, koja jede i izbacuje. Znači, ona ne stvari kompletnu hranu, postoji zaista dosta parazita koji dođu do te Japanke, a njoj ne smetaju, a recimo skalaru smetaju. I odmah mu prave rupe u glavi, odmah mu prave probleme, parazite i tako dalje. I zato se Japanke ne mešaju ni sa čim. Ljudi kažu, pa može, ja sam mešao. Ne može. Znači, ne može i ne treba. To što si ti mešao, to znači nije ti neko objasnio na adekvatan način. Japanki, ima zaista puno vrsta japanki, ima na stotine tih nekih varijeteta japanki i zašto ti onda u akvarijumu da nemaš 10 varijeteta šarenih japanki? Japanka sa 2 repa, japanka sa 3 repa, japanka sa teleskopom, japanka sa kapicom, japanka perlica, znači zaista ima puno vrsta i ti možeš u jednom akvarijumu da imaš, znači najlepši su akvarijumi samo sa japankama i sa koji šarenima. To su fenomenalni akvarijumi. One naravno ne mogu da žive sa biljkama, pošto biljke uglavnom pojedu, ali to je to. Ali ne mogu da žive sa neonkama i skalarima. I ne treba da žive. Možda mogu, ali ne treba da žive. I mi se trudimo, svakako smo u javnom akvarijumu i tropikarijumu Beograd napravili biotopne akvarijume. Akvarijume sa biotopima sa raznih delova. Amazonski biotop, azijski biotop, afrički biotop iz jezera Malavi ili Tanganjika. Zašto je to tako? Zato što je to prvo prirodni tok stvari. Ti kad ubaciš unutra skalara, možda ubaciš i neonku, možda ubaciš i ramireza, i tu imaš panjeve i imaš biljke sa kojima oni funkcionišu. Ali recimo, biljke ne mogu da budu sa afričkim ciklidima. Ne mogu da budu ni sa južnoameričkim ciklidima iz centralne Južne Amerike, kao što su Vieye, Sanspilum, kao što su Red Devili, kao što su tako neke vrste, jer te ribe bukvalno kidaju. I zato je bitan taj izbor da vidimo prvo kakav je afinitet ljudi. Zato mi kod nas dođemo i pokažemo ljudima kako to sve izgleda, pokažemo akvarijum i kažem šta ti se sviđa od ovoga svega. To. Ok, to može, ovo ne može, ovo može ovako i ovako. I kad ti na primjeru možeš da pokažeš ljudima da bude im jasno šta... On njima bude jasno i onda se familiarizuju s time i sa nekom našom pričom da im ispričamo da to tako zaista je prirodno i da to tako treba da bude, što im ne pričamo ništa što je neistina, nego samo pokušavamo tu neku akvaristiku da isteramo zaista na pravi nivo, a to su biotopni akvarijumi, da ne mešamo babi i žabe. Da, znači prvo da se informišu, da vide šta im se sviđa, šta im se ne sviđa, da se informišu koja ribica može s kojom. Ja kažem, Ćale je držao skalare i skalari su uvek bili u kući, meni su oni prelepi onako i oni mogu, pa imali smo i neonkice, čini mi se, ali nikad nismo... Bude žive s njima, iz istih su vode iz Amazona. Da, ali nikad borca, nikad ovo i znam da... Borac je Azija. Da. I borac, u suštini, tu ne možemo da se izborimo sa tim, jer borac je Azija i on u suštini treba da bude sa nekim azijskim vrstama riba. Ali ljudi hoće ga drže sa neonkama, hoće sa gupikama, hoće ga drže sa tim nekim životinjicama i mi se trudimo da te borce, kad dođu borci kod nas, da ih ubacimo sa drugim ribicama. Da se oni malo naviknu na sve njih. Jer borac kao borac, ne možeš 2 borca da držiš zajedno. Da. Možeš akvarijum, recimo ovako kao što je tvoj akvarijum, samo za jednog borca. I to je sasvim u redu. Borac, možda pored njega neki algar, muljaš, da malo čisti to sve i to je to. I to je, da kažemo, najbolja moguća priča. Ali, vrlo često ne možemo da se izborimo sa tim. Inače, u posljednje vreme je došlo puno ovih veštački obojenih ribica. Možemo da kažemo ovih zebrica, onda color tetri, to je akvaristička katastrofa. Da, njih ima stvarno u bojama. To je obična tetra, bela tetra, odnosno crna tetra, samo beli varijetet, ali Japanci su tu napravili varijantu da su u njihove gene ubacili gen korala. Ubacili su gen meduze. I to se primilo. I to je osobina koja se ponavlja. Znači, ti ubacio si to u njih i njihov mrest je isto tako obojen. Tu se kod nas vidi ta neka, da kažem, problematika naših ukusa i uopšte potrebe da se baviš akvaristikom, jer kad hoće akvarijum, hoće samo color tetre. A to je zaista jedna akvaristička biotopna katastrofa. To možemo tako slobodno da kažemo, jer ništa toga nije prirodno.
Mislim, jeste to prirodna ribica, ali je, da kažemo, ribica, da, veštački način, ribica kao ribica, živo biće, ali je veštački napravljena i to je nešto što je protiv čega se akvaristi u suštini bore, ali ne možemo da pobedimo ukuse ljudi, jer, eto, pokazalo se, kad odem u veleprodaju da kupim ribice, koja je riba koja se najviše prodaje? Kolor tetera i obojene zebrice. To su ribice koje se apsolutno najviše, čak više nisu ni japanke toliko, jer su se nekada prodavale najviše japanke, sad su to kolor tetre i obojene zebrice. I ti protiv toga ne možeš da se boriš. Može to da nemaš u prodaji, ali onda ćemo otići, ono radnje to ima, ja ću to tamo da uzmem. I to je nešto gde mi vidimo ukus ljudi i zašto se oni bave time. Jeste. Ali opet, s druge strane, ja tu krivim nas, akvariste, prirodnjake. Mi nismo objasnili to na pravi način. Znači, ja sam između ostalog kriv što oni imaju tako jako želju da drže kolor tetru i zebricu koja je obojena. Zato što im nisam objasnio da je priroda nešto iz čega mi potičemo. I da ti prirodni oblici su najbolji mogući oblici za kompletnu našu percepciju. I ako nešto radiš, radi ga kako treba. A nemoj ga raditi na neki način, zato što to su neki primarni instinkti koji te vuku, šareno. To je ono što, protiv čega se zaista borimo, ali nekad dobijemo bitku, nekad izgubimo bitku. Borimo se za prave stvari, ali ne možemo uvijek da pobedimo. A reci mi, za nekog početnika koji je krenuo i koji je formirao akvarijum, šta mu predlaže, šta je najlakše, koja je najlakša ribica za čuvanje? Pa živorotkice. Ja bih uvek tu predložio živorotke. To su gupikice, to su platike, black molly, ksifoforus i to je ono, to su čak i najlepši akvarijumi po meni. Znači, tu možeš da ubaciš biljke, možeš da ubaciš panjeve, možeš da ubaciš kamenje, apsolutno nemaš u to nekom scenografskom smislu neko ograničenje, prema tome, to je po meni akvarijum koji je potpuno u redu. Tu mogu da budu i zebrice, tu mogu da budu i te neke ribice kao što su neke tetrice, mogu da funkcionišu sa njima, tako da to je neki šareni akvarijum koji je okej. Naravno, ima tu i tematskih akvarijuma gde, recimo, se ubaci 100 neonki, pa onda jato neonki, jedna divna priča, imaš, recimo, posebno akvarijume sa barbusima. Barbusi su divne ribe, prelepi, da. Divne ribe jeste, ali malo su agresivne za druge vrste ribe, za skalare su agresivne, pomoju malo da čačkaju gupike, pa tako neke vrste riba, ali interesantna stvar, mi smo vrlo često ljudima pravili akvarijume sa jatima različitih vrsta barbusa. I onda oni lepo funkcionišu, to je azijska riba koja funkcioniše jako dobro i u tim nekim jatima to lepo bude, onda imaš zelene, imaš šarene, imaš crvene, imaš razne verzije tih barbusa, zaista i to bude jako interesantno. Kažem, biotopni akvarijumi su uvek najbolje moguća opcija, ali za početnika živorotkice plus još po nešto i nema nikakvih problema. Da, ne bih zamarao, znači postoje živorotke i postoje i krašice. Da ne ulazimo i dalje u to, skalari su i krašice. I krašice, jeste, koje su i krašice. Ok. A ili imaju neke vrste koje ne smiju sa biljkama da idu, recimo? Kako da ne? Pa vidi, japanke ti uglavnom jedu najveći deo biljaka. Možda ne mogu da pojedu one malo tvrđe kao što je anubija i kao što je neka kriptokorina, ali uglavnom pojedu to sve. Onda, recimo, afrički ciklidi se hrane biljkama. Južnoamerički ciklidi i centralnoamerički ciklidi se takođe, oni kidaju biljke i takođe se hrane biljkama. Za razliku od ovih, manjih ribica koje to ne diraju, skalari to ne diraju. Ima to riba koje mogu da se drže bez problema sa biljkama i tu je, pitanje, kaže čovjek, hoću biljke. Interesantna stvar je, i to bi da pomenem, da ljudi vrlo često posegnu za veštačkim biljkama. Veštačka biljka je veštačka biljka. I nikad neće izgledati kao prava biljka. Vidi, neverovatno da su oni zaista napravili fenomenalne kopije tih biljaka. Naravno da ja vidim uvek da li je veštačka ili prirodna, ali, znaš, upravo i taj poriv za tim nekim obojenim ribicama i taj neki poriv za to da imaš veštačke biljke unutra, malo pokazuje i karaktere ljudi i mi se trudimo da ljudima i prikažemo da što manje plastike, što manje veštaka, što manje veštačkih stvari, to će biti lepše. To će biti vrati se prirodi, da bude stanište kako je. Vrati se prirodi, ako se već time baviš, bavi se time na pravi način. Mislim, o ukusima ljudi ne treba raspravljati, ali mogu da se poprave. Mislim, možemo da govorimo o ukusu muzici, možemo da govorimo o ukusu u oblačenju, sve to može da se popravi.
Postoje katastrofalni ukusi i postoje nešto bolji ukusi. Isto tako i u ovome. Znači, glavni i pravi ukus je prirodna priča. Priroda, jer inače akvarijum kao akvarijum i njegova definicija je deo prirode u tvom okruženju. Komadić prirode u svemu tome. Zato kažem, da ne ulazimo sad u psihologiju ljudi i u sve ostalo, ja apelujem da to budu potpuno prirodni akvarijumi i apelujem da to budu biotopni akvarijumi, apelujem da to bude ono kako treba. A već možemo uvek da uradimo kako ne treba i uvek možemo da nađemo neke druge načine i izgovore, ali ajmo da probamo da to uradimo onako kako treba. A čime ih hranimo? Imamo suvu hranu i imamo živu hranu? Ima zaista puno hrana u ovom trenutku. Šta više, dovoljno je maltene sada da se ribice hrane suvom hranom, jer ima puno vrsta suve. Maltene za svaku vrstu ribice postoji suva hrana. Poprilično je to nepotrebno, naravno. Imaš tu, da kažemo, u posljednje vreme su se, i tu isto imamo problematiku, znači ljudi kupuju hranu za pastramke, pa je zovu proteinskom hranom, pa time hrane ribice. To je, mislim, nešto što je skraćena verzija naših prodavaca hrane i svega ostalog. Najbolje je kupiti fabrički zapakovanu hranu, koja je zapakovana celofanom, i moja preporuka su uvek kvalitetne listnate hrane i kvalitetne granulirane hrane. I kad hraniš te dve vrste hrane, u suštini ti više druge vrste hrane nisu potrebne. Ali, postoje smrznute hrane, postoje hrane koje se prave. Mogu se napraviti hrane od spanaća, mesa, konjskog srca, junećeg srca i tako da, jaleve paprike, šargarepe, sve živo se ubacuje unutra. Ali, u suštini, proizvođači hrana na svetskom nivou su već to sve uradili i sve to pripremili i najbolja varijanta da se ne maltretiraš, da nemaš neku problematiku, kupiš fabričku hranu, adekvatnu, kažem, najbolje nemačku. Neću sada nemačka medicina. Ima tu i kvalitetnih poljskih hrana i kvalitetnih čeških hrana. Ima zaista kvalitetnih hrana i mi sad koristimo, mislim, svi su oni postigli jedan zavidan nivo u svemu tome i napravili su sve ono što je potrebno za hranjenje životinjica. Što se tiče slatkovodnih riba, maltene nije potrebna suva hrana. Što se tiče morskih riba, tu već moramo malo da ubacimo neke druge stvari, jer da ubacimo malo morske plodove, jer te ribe u moru jedu sve i svašta i morske ribice su i morska akvaristika je posebna tema. Posebna tema i mnogo drugačija od slatkovodne akvaristike, jer ti kad ti se upropasti slatkovodni akvarijum, ti možeš da staviš maltene vodu iz česme koja je malo ostajala. Kad se upropasti morski akvarijum, to je adekvatna specijalna so rastvorena u destilovanoj vodi. Kad se biološka ravnoteža u morskom akvarijumu upropasti, to je poprilično jedna katastrofa i postoje specijalni načini da se to razreši, a ako se u slatkovodnom akvarijumu to može malo intenzivnijim promenama vode da se razreši, pranjem filtera i sve ostalo. To bi samo još jednu stvar da kažem vezano za filter u slatkovodnom akvarijumu. Ljudi vrlo često, kad peru filter, izvuče filter i opere ga u vodi iz vodovoda, pod vrućom vodom, neki su čak ubacivali u veš mašinu, da ne veruješ, i prali u veš mašini. Naravno, nije bilo, koliko sam se čudio svemu tome, koliko ljudska mašta može da bude čudna i interesantna, ali filter u akvarijumu se pere u vodi iz akvarijuma. Zašto? Pričali smo o bakterijama. Tačno, bakterije su izvor svega, odnosno one su, da kažem, osnova filtriranja u prirodi i one žive u toj vodi. Ako ti nju opereš u hlorisanoj vodi, ti ćeš ubiti bakterije. Kad ubiješ bakterije, ti si ubio i biološku ravnotežu i uništio kompletnu priču u akvarijumu i taj akvarijum mora ponovo da ulazi u ravnotežu. Odatle bolesti riba, odatle se akvarijumi mute, između ostalog, i to su, da kažemo, izvori velikog broja problema u akvaristici. Problem broj 2 u akvaristici je kupovina ribica u raznim radnjama. Nažalost, najveći deo naših radnji nema onu ideju karantina. Zašto je karantin bitan? Ti kad imaš jedan akvarijum određene veličine, ti sa strane treba da imaš mali karantinski akvarijum. Kad doneseš ribicu iz radnje, prvo je ubaciš u tu vodu iz akvarijuma, sipaš u mali akvarijum, pustiš mali filterčić i pustiš da vidiš da li ta riba možda ima neku bolest. Potencijalno, nekim lekom, preventivnim, ubaciš da, iako ima nešto unutra, da se to očisti sredi, tek posle
karantin pravi je 21 dan, ali posle jedno 7 dana, ako je s njom sve u redu, ti možeš da je ubaciš u akvarijum. Šta se dešava? Ti kada ubaciš ribicu iz radnje u tvoju sredinu i da ona nije imala neke probleme, neke bolesti na sebi, ona će doživeti stres. Svako prebacivanje ribica je veliki, jako veliki stres. Taj stres dovodi do toga da njoj pada imunitet. Sa padom imuniteta razne bolesti se na njima dešavaju. Kad se desi bolest na njoj, odmah se ta bolest proširi i na druge ribe. Znači, to govorim pod uslovom da ona nije imala nikakvu bolest. A vrlo često iz radnji nekih dođu ribice koje nisu karantinirane, koje nisu očišćene, koje nisu, da kažemo, preventivnim lekovima sređene. Jer prva stvar, uzmeš preventivni lek i očistiš od parazita. Kao i kod životinja, kao i kod svega. Od parazita, onda unutrašnjih, spoljnih, svega i svačega. Znači, suština cele priče je da i ta akvaristika ume da ima svoje ćorsokake i ume da ima svoje, da kažemo, neke krive puteve, a ti krivi putevi su isključivo iz jednog određenog neznanja i nestručnosti ljudi koji rade u radnjama. Mislim da se moje kolege ne naljute, veliki deo njih su stručni i veliki deo njih zaista rade pravu priču. Ali moramo da priznamo da ima puno onih koji su nestručni i koji nisu uopšte, koji prodaju hranu za pse i mace, pa kao, ajmo malo i akvaristiku. To tako ne ide. Tu si u pravu, jer evo, apropo ovog akvarijuma ovde, to mi je poklon od kuma koji je kupio taj akvarijum i njemu su prodali uslugu da dolaze jednom u 30 dana, menjaju kompletnu vodu, gde se ja gledao, kažem, pa mi u životu nikad nismo promenili, što ti kažeš, 1/3 i to je na, ne znam, 6 meseci, ajde, može kažeš koliko idealno. Trećina vode je uobičajeno, baš kad je akvarijum preprljav, bude polovina, ali voda se onda stavi ostojana i tako dalje. Tako da, njemu su bukvalno svaki mesec dolazili kompletnu vodu i kaže, meni crkavaju ribice, ja kažem, pa i ne crkavale ti, da, ti si njemu promenio totalno ono što si pravio, promenio si mu ekosistem totalno. Znaš kako, sva živa bića funkcionišu u nekoj sredini. Znači, nije dobro da ribice dođu iz preterano prljave vode u preterano čistu vodu. Jer tu se promenilo mnogo parametara. Promenila se pH vrednost, promenila se količina nitrata, možda i količina nitrita koja ima toga u akvarijumu, da ne pričam sad o toj priči, o tom nekom prirodnjačkom ciklusu, odnosno tom ciklusu nitrifikacionom procesu u akvarijumu. Znači, prevelika promena u akvarijumu uopšte nije dobra. Zato se menja maksimalno 1/3 vode u akvarijumu. Nikada više. Čak i 25%, četvrtina vode je bolje da se promeni. Zašto? Zato što ti na taj način nisi uradio preteranu promenu u akvarijumu. I to nije preterani stres i preterana promena za ribice. Jer one ipak imaju neki sistem koji funkcioniše, filter koji radi, koji nekoliko puta u sat vremena provrti vodu kroz sve to. To je jako bitna stvar, izbor filtera. I opet ima dve vrste filtera, onaj koji je u akvarijumu i onaj koji je van akvarijuma. Pa vidi, ima mnogo vrsta filtera. Znači sad u ovom trenutku mogu biti pričamo makar 10 različitih vrsta filtriranja. Ja sam tehnolog po struci i radim ovo jako dugo godine i sa svim sam se zaista susretao, ali ono što je jako velika i prilično početnička greška, postoje neki brzi filteri koji su oni neki motorni filteri koji vrte, a u sebi nemaju ni malo filter mase. Što znači imaju jedva malo filter mase, a kuća za bakterije je upravo ta filter masa. Upravo u toj filter masi, u tu filter masu se bakterija uhvati i drži se i hvata onu prljavštinu. Znači, to je kuća za bakterije. Što više filter mase imaš, to više bakterija možeš da primiš i to više ribica možeš da primiš. Ti brzi filteri, em što prave preveliki kolitlas vode, em što su retko kad adekvatni za tako nešto, pazi, nekad funkcioniš. Nekada to radi, funkcioniše, ako je malo veći akvarijum, pa nema prevelikog protoka, to funkcioniše. Nema previše ribica, ljudi hrane normalno, to funkcioniše. Ali u suštini to nisu adekvatni filteri. Adekvatni filteri su ili filter koji se nalazi, sa strane sa većim količinom filter mase, ili filter koji se nalazi sa strane dole, ili filter koji se nalazi ispod akvarijuma, kao što je sump, ili filter koji se nalazi u krovu akvarijuma. Znači, tu sam sad nabrojao najmanje 4 vrste filtera u svemu tom, a ima ih još zaista puno. Imaš i podne filtere, i ovakve, i onakve. A filter masa u principu to je aktivni ugalj, nije aktivni ugalj. Nije? Ne, nije aktivni ugalj. Aktivni ugalj je samo pomoćna filter masa koja na jedan određeni način se koristi. Pazi, aktivni ugalj ili ga koristiš non stop,
ili ga ne koristiš uopšte. Ili ga koristiš samo ukoliko ti se preterano zaprlja akvarijum ili ukoliko lečiš ribice, pa onda mora da pokupi sve to. Aktivni ugalj je jedna specifična masa koja je adsorpcijom. A adsorpcija znači upijanje preko površine. On upija otrovne materije. Da li su to nitrati, nitriti, da li su to hemije od lekova i tako dalje i tako dalje. I aktivni ugalj se u nekom trenutku zasiti time. I pri sledećoj promeni vode, ako se on, a ti ne znaš kad se on zasiti. Kad se prezasiti time, ti promeniš vodu, a on tu prljavštinu onda vrati nazad u akvarijum. Znači, aktivni ugalj se koristi kad lečiš ribice, ili ga koristiš stalno, ali na mesec dana ga vadiš, bacaš ga, možeš da ga baciš recimo u cveć. On je idealan za cveće jer ispušta ono što je pokupio iz akvarijuma. Ispušta ono što je, da, odlično je za to sve, isto kao i zeolit, ali ga ne držiš, ima ljudi koji drže aktivni ugalj godinu dana. I posle u nekom trenutku samo se jedan put zamoti akvarijum. Znači, aktivni ugalj je vrlo problematična priča, vrlo potrebna kad se leče ribice, ali za klasično biološko filtriranje je apsolutno nepotrebna. Filter masa najbolje su sunđer. Postoje biološki specijalni sunđeri, tu su neke keramičke perlice, siporaks perlice, neke, da kažemo, neke razne vrste plastika koje se koriste kao ima zaista sad, u poslednje vreme se pojavilo i dosta nekih novih polikarbonatnih filter masa, mislim, nije to još uvek, to je za neke jače priče, za neke veće da kažemo, proizvodnje ribice i tako dalje. U našoj akvaristici najbolja priča je sunđer i keramičke perlice i to je idealna filter masa. Za to možda, znači, ako se radi filter sa više slojeva, na početak gore se stavi ona perlon vata, ona obična perlon vata i ona se ili pere ili se baca, ali suština, glavno filtriranje je sunđer filter i keramičke ili siporaks perlice ili tako nešto, tako da to su, da kažemo, glavne filter mase. Aktivni ugalj je samo specijalna priča i zeolit je takođe specijalna priča. Ja sad govorim o prirodnom biološkom filtriranju i uvek ljudima predlažem da rade prirodno biološko filtriranje. Ne hemijsko, ne neke... Da, tu postoji isto preparata za alge, za ovo, za ono... Vidi, alge se stvaraju kad? Pod 1, imaš previše nitrata u akvarijumu, pod 2 imaš loše svetlo. Ajde, sredi svetlo. I to sam prvi imao problem, sam stavio akvarijum na sunčevu svetlost i pravi ti maglu na... O tome ne govorimo, to je kombinacija. Ti sad, pored one svetlosti sunčeve koje je više nego dovoljna za svaku priču, ti imaš i veštačko svetlo i u kombinaciji sunčeve i veštačke svetlosti ti imaš bujanje loših algi u akvarijumu. A još, ne daj Bože, unutra malo ima više nitrata, nisi menjao vodu i ti onda dobijaš onako prilično jedan bujon svega i svačega, uglavnom jednu ogromnu količinu algi. Ali dobro, vidi, sve je to normalno i te greške su normalne, treba ih ispraviti. Treba se informisati i treba ih ispraviti, a gde bi se informisao nego u radnji, a naravno polovina radnji nema stručnu ekipu, zato kažem, dođite kod nas u javni akvarijum i tropikarijum Beograd. Objasnit ćemo vam sve što je potrebno, objasnit ćemo vam, kad je neko od naših ljudi tu iskusnih, sve što vam je za to potrebno, kako se radi, šta se radi, pokazat ćemo vam u praksi kako to funkcioniše i pokazat ćemo vam kako te ribice funkcionišu međusobno zajedno. Prema tome, mi smo i na taj način jedna edukativna ustanova, gde ne samo da edukujemo decu o životinjama, edukujemo i ljudi koji žele da se bave akvaristikom i meteoritikom, kako i šta treba raditi i kako treba čuvati te životinje. A reci mi, otišli smo i malo onako i šire i normalno je da smo otišli šire da možemo... Veruj mi da ima još šire. Znači, mi smo sada onako zagrebali temu samo. Da, a reci mi, koliko često se hrane ribice? Vidi, možeš ih hraniti jedan put dnevno, možeš ih hraniti 2 put, možeš 3 put dnevno. To sve zavisi od toga da li ti je dobar filter, nije dobar filter i koliko ribica imaš. Postoji jedno zlatno pravilo, onako jedno empirijsko pravilo koje može deluje malo smešno, ali tako je. Kad nahraniš ribice, nahraniš ih tako i gledaš kako one funkcionišu i jedu. Naravno, mislim, nahraniš i gledaš šta rade, ne da nahraniš i odeš. Ako one sve to pojedu za 1 minut, to je onda okej. Ako posle 1 minuta to ostane kao hrana, onda znači da one mrljave, da im je previše i da im sutra treba dati manje. I tu količinu hrane koja je ostala višak posle 1 minuta pokupiti. Šta je tu najveći problem između ostalog? Ljudi odu na odmor.
I onda ostavi babama, dedama, tečama, ujkama da čuvaju akvarijum. I sad, ljudi koji nemaju akvarijume, pa nemaju baš neki afinitet prema tome, nego ne moram ja baš dođem sutra, danas ću ih nahraniti za 2 dana. I onda ih nahrane za 2-3. Znači, nahrane ih 2-3 puta više nego što one inače jedu. Ribice šta rade? One samo pojedu to sve. I kad pojedu to sve, onda pod 1 ostanu bez dovoljno kiseonika, jer i mi, kad se prejedemo, to tako izgleda, kad se ribice prejedu, to se manifestuje sa manjkom kiseonika u vodi. Samim tim što su one previše toga pojele, one su previše toga i izlučile, znači one su pojele više nego što im treba i višak su izbacile napolje. Automatski su preterano zaprljale vodu, što nije dovoljno za količinu bakterija koje se nalazi unutra, jer količina bakterija u filteru je adekvatna, kad kažem količina, broj bakterija, šta god to bilo, je adekvatna količini ribica u akvarijumu, a u suštini je adekvatna količini hrane koja se ubaci unutra. Znači, to je u jednoj poprilično jakoj vezi. Znači, ako ti sad daš 3 puta više hrane, ti nemaš 3 puta više bakterije. Da. I ta voda se zamuti, zaprlja i to rezultira sledećom stvari, dođu posle jednog vremena baba i dede, ja moram da kupim istu ribicu kao što je bila, pošto moj unuk dolazi sa mora. I to su klasični problemi koji tu nastaju i mi pokušavamo ljudima i to da objasnimo da to ne rade. Ako ostaviš ribice i 7 dana, nahrani ih samo za 1 dan. Da, one mogu da izdrže 7 dana, neće biti problema, neće biti mrtvih ribica tu. One uvek imaju u sebi dovoljno rezervi hrane i šta da čačkaju po akvarijumu, algice neke ili tako nešto da bi to pojeli. I zato akvarijum nikad ne treba da budu onako ekstra čisti. Uvek mora da postoji poneka algica, poneka malo prljavštica koju u tim nekim slučajevima te ribice pojedu. Znači, mi je bilo sledeće pitanje, ono šta ako odeš na odmor, a nemaš koga da ti... Pa, postoje nekoliko varijanti. Jedna od varijanti je da se uzme hranilica. Postoji specijalna hranilica, razni tipovi hranilica. Uvek ja preferiram da ljudima ponudim kvalitetne hranilice na baterije koje mogu mesec dana da rade bez problema i one ubacuju određenu količinu hrane, jednu te istu količinu hrane koju si ti ubacivo recimo svakog dana. I tu istu hranu ubacuješ unutra. Prema tome, to je možda čak i najbolje rešenje. Ali, ne možeš ti akvarijum da ostaviš mesec dana, a da ga niko nije pogledao. Šta ako je nestala struja? Šta ako je začepila se pumpa? Šta ako se desilo nešto i u tom slučaju je, da kažemo, ubacuje se hrana, ne radi filtriranje i mi dolazimo do situacije, to sve ugine. Prema tome, ima tu raznih nekih stvari, ali, znaš kako, opet, mi smo tu da im objasnimo i pokažemo i da im kažemo šta se dešavalo i šta se dešava iz iskustva. Da im ukažete na greške koje su možda neko pravili. Da im ukažemo na to šta je potencijalno moguće da se desi oko ribice i oko akvarijuma i, eto, ponekad uspemo, ponekad ne uspemo, to se dešava, pa to je sve živo. To znači, najviše zavisi od toga kako se formira akvarijum. Ako ti formiraš akvarijum kako treba i na pravi način od početka, ako ih hraniš kako treba da ih hraniš, znači 7 dana, ako nisi tu ili 5 dana, oni imaju šta da jedu. Znači, neće umreti od gladi. Sigurno neće umreti od gladi i one uvek u sebi imaju neke hrane koje, da kažemo, zaostala, neke zalihe hrane, neke masnoće. Znači, one uvek mogu da izdrže, ali kažem još jedan put, nikada ne hraniti ribe za 2 ili 3 dana odjednom, nego za 1 dan, pa mogu nekoliko dana da ostanu bez hrane. To je onako jedan poprilično osnovni savet za odlazak na more i sve ostalo. Kažem, hranilica postoji, a postoji neke vrste hrane koje se otapaju u vodi, znači to je sad neka, mislim, relativno modernija, nije to toliko moderno, to je odavno izašlo, ubaciš tu da kažemo, količinu neke hrane, to je neka kuglica i onda ribe to čačkaju i od toga jedu i ta hrana se ne rastvara tako brzo, nego koliko one to pojedu, ne kvari se koliko one to pojedu, to da kažemo se otkači i one to pojedu i bude to okej. Ta hrana takođe bude u redu, ali hranilica je u suštini najbolje rešenje za tako nešto. Pomenuo sad samo 2 problema, recimo, ili ima problema milion u akvarijumu, to su alge i algari dole koji su pomogli, mislim, makar meni pomažu da akvarijum bude čisti, da ne mora magne da koristim da bi čistio staklo. Teško algari mogu da to postignu, veruj mi. Znači, algari su super, oni se hrane algicama i one pojedu neke ostatke hrane, ali biološka ravnoteža, sijalice i filter su glavni u svemu tome. Da, nismo mi pričali o tim neonkama, to specijalne neonke koje simuliraju u stvari sunčevo svetlo. Mnogo se toga promenilo. Više ne postoje neonki.
sad je samo LED osvetljenje. I sad smo prešli od neonskih sjelica koje su bile najpre one velike, pa T5, to jest T8, pa T5 i sad su to LED sjelice koje su korektne. Potpuno je korektno to sad LED osvetljenje i traje dugo i tako dalje, tako da se tu mnogo toga promenilo, ali treba da bude adekvatno dubini vode, adekvatno količini biljaka, adekvatno svemu tome i, što je najznačajnija stvar, vreme osvetljavanja treba da bude makar kao u prirodi, ali 8 do 10 sati je nešto što je sasvim dovoljno i sasvim idealno za tako. Više od toga ne treba. Ljudi uglavnom dobiju ogromnu količinu algi zato što ostave svetlo preko noći, pa je lepo, eto kao imamo indirektno svetlo iz akvarijuma, kao ribice žive danju, a noću spavaju. Isto kao i mi. Što znači savjet je kad ideš na spavanje, ugasi, upali ujutru kad ustaneš? To je prirodno. To je prirodno. Znači, opet se vraćamo na to. Simulirajte prirodno. Dan, noć, one žive u prirodi. Zašto bi mi sad njima pravili nešto što je... One će funkcionisati, nije problem. Mislim, i preko cijele noći naviće se na sve to, ali ajmo da ipak napravimo nešto što je kako treba. Da, drugi problem su i puževi. Ja ih nemam stvarno ovde, ali znam da je bilo... Kako se njih rešavamo? Pa vidi ovako, puževa se najbolje rešiti fizički, uništiti ih, skinuti ih, govorim onim malim puževima koji dođu sa biljkama. Drugi način je da se ubace ribice koje jedu puževe. To su uglavnom ribice koje se zovu botije i koje se hrane puževima i onda kad pojedu sve te puževe, one funkcioniše. Opet, s druge strane, ako ti održavaš taj broj puževa na nekom normalnom nivou, da imaš možda 2, 3, 5 pužića unutra, ovo ostalo izvučeš i čak možeš i ribice da nahraniš njima. Ribice će da ih pojedu, nije problem. Znači, ako im održavaš brojnost neku, i ti puževi su korisni. Zašto su korisni? Jer idu po podlozi, skupljaju ostatke hrane, skupljaju izlučevine ribice koje nisu potpuno prerađene. Znači, ti puževi imaju neku svoju ulogu u svemu tome. Govorimo o onim parazitskim puževima koji tu, znači oni imaju svoju svrhu u akvarijumu, ali kontrola da se ne premnože, ima načina kako se to kontroliše. Kažem, krajnja situacija je kupiš botiju makrakantu i ona pojede sve. Ništa, Bane, stvarno smo prošli dosta toga, samo smo zagrebali, tako da ne bi... Ima još puno toga. Da, ima još puno toga. Svakako bi voleo jedna od budućih epizoda da bude o morskim akvarijuma, zato što i to je nešto što me zanima i to mi je bilo uvek fascinantno kako održavaš. Ok, slatkovodno što ti kažeš, stavit ćeš česmovaču, snaći ćeš se, ali šta u situaciji kada imaš morski, tako da bi to ostavio svakako za neku narednu epizodu Njuškasta. Vidi, ja bih bi pozvao da napravimo te podcast i kod nas. Vaš Njuškast, znači da napravimo isto ovu priču, ali kod nas sednemo u jednoj divnoj atmosferi, ovamo kod nas sa indirektnim svetima i bukvalno sve ovo o čemu pričamo da prikažemo ljudima. Prema tome mislim da, evo, pozivam te da dođeš kod nas prvom sledećom prilikom kad budemo želeli to, pa možemo i o raznim životinjama, možemo i kolegu malo da naviknemo na zmije. Tako da, eto, to je moj neki predlog i mislim da je čak i uslovno rečeno praktičnije. Ok, mi imamo uvek interesantnu priču i možemo ljude da animiramo pričom, ali kad oni vide da, vizuelno je svakako uživo, onda tačno znamo o čemu pričamo i njima je to još prihvatljivije. Eto, poziv da eto malo spakovat ćemo se, pa ćemo doći kod nas. Sve to možemo da uradimo, ja prihvatam poziv i dogovaramo se sve. Recimo, Bane, onako završavamo lagano, tvoj savjet za nekog ko planira da uzme akvarijum, šta je prvo što treba? Mislim, ispričali smo sve, ali evo, top 3 stvari koje mora da zna da bi... Prvo shvatite do nas. Neka dođe do nas da im objasnimo i pokažemo to sve. Ako već ne mogu kod nas, malo da se informišu preko interneta ili da odu u neku od kvalitetnijih radnji. Ima nekoliko kvalitetnih radnji kod nas. Ne znači da je što je radnja veća da je kvalitetnija, odmah da ti kažem, znači ima tu svega i svačega, ali ima kvalitetnih ljudi i ljudi koji žele da objasne. Ako to se vidi, znači, vide se ljudi koji znaju i žele da objasne sve to. Bitna je stvar da se obrate profesionalcu. Bitna je stvar da ne budu sami svoji majstori u pravljenju svega toga, nego da se... kum će to. Nego, da, moj kum je staklorezac, pa će on to da naprave. Ne, stakloresci, izvinjavam se ljudima, oni ne znaju da naprave akvarijum. Oni znaju da iseku staklo, da urede, a oni ne treba da rade, da prave akvarijum. Akvarijumi se prave na određeni način sa određenim pravilima. Neka mi iseče staklo, neka ga obradi, ja ću ga napraviti kako treba. Znači, eto kažem, nek se obrate nama u javnom akvarijumu i tropikarijumu u Beograd ili nekom profesionalcu koji je baš profesionalac. Da vidimo šta si radio, da vidimo uslovno rečeno koje su ti reference, da vidimo tvoje akvarijume.
Ajde, podvedi me da vidim tvoj, i onda možemo da pričamo na tu temu. Nažalost, najveći deo ljudi nema taj neki poriv, pa eto, to je to. Ja kažem, obratite se profesionalcima i probajte da vidite šta je to vama najviše prija. Nemojte mešati sve moguće ribice, nemojte mešati japanke sa svim ribicama, probajte da napravite pravu priču, biotopni akvarijum i akvarijum za koji je potrebno više od pola sata do sat vremena mesečno za održavanje, nije dobar akvarijum. Nešto treba promeniti. Nešto ne funkcioniše. Dođite, objasnit ćemo vam sve što treba. Javni akvarijum Tropikarijum Beograd je između ostalog i zbog toga nastao da ljudima pokaže i objasni kako treba to raditi i kako treba to raditi na pravi način, ili ti ja kažem, ajde možda da ne bude, da kažemo, pretencijozno. Najbolje, kako je kod nas, neka samo tako bude kod vas. Da, to je još jedan razlog zašto... Neka dođu, neka vide i mi o tome pričamo što smo uradili. Ne pričamo o nečemu drugom, nego samo o tome što smo uradili. Neka vide kako je, ako im se sviđa, ok, ako im se ne sviđa, i to je ok. Da, eto još jedan razlog da ih pozovemo da dođu kod vas, tu će se informisati svakako. I pomognu naš azil za napuštene kućne ljubimce. Tako je. Bane, imam jednu igricu za kraj. Kažem 2 pojma, ti izabereš jedan. Vrlo je prosta igrica. Kuca ili maca? Maca. Zec ili kornjača? Kornjača. Terarium ili akvarijum? Akvarijum. Vučjak ili maltezer? Nemački ovčar. Pokupi za psom ili ostavi u parku? Normalno da pokupiš za psom, mislim. To je nešto što stalno potenciram i nešto što generalno kroz svaki njuškast. Pa da. Jer generalno i tu je problem naših ljudi što nemaju taj niti osjećaj. Nikome nije video, pa nema veze. Da, okreće se glava i pravi se. Opet, s druge strane, ako si u nekoj divljini, u redu je, to je đubrivo, ali opet... Pričamo o parkovima. Pričamo tamo gde svi šetaju kućni ljubimce i gde svi gaze i gde gaze mala deca. Mislim, treba imati razumevanja prema roditeljima i mali deci, jer bez obzira na sve, ne želi svako da ima kućni ljubimce i da mu dete gazi po tome. Znači, obavezno pokupiti to i za sebe. Udomi ili kupi? Vidi, udomljavanje je odlična priča, ali ne mogu da kažem ništa ni protiv kupovine. Udomljavanje je zaista pomoć tim životinjama. Ne znam, udomljavanje je meni na broju 1, a ne bih bežao i od kupovine, jer ima i zaista divnih rasnih pasa koji su dobri, fenomenalni. I mačaka, naravno. Mi kod nas imamo 5 mačaka koje su udomljene u javnom akvarijum i kupujemo im najkvalitetniju moguću hranu da bi one jele. Eto. I njih ćemo da snimimo tamo. Apsolutno da. Baci petardu ili baci šapu? Kakva petarda, ne znam čemu to služi i uopšte kojim to porivima služi da ti baciš petardu. Mislim, ne znam, meni je to jedno divljačko ponašanje. Zaista nemam lepo reći za tako nešto. Divljačko, primitivno, nasilničko ponašanje prema svemu. Mislim, kad ti vidiš onu životinicu, kad ti vidiš psa ili mačku ili goluba na grani ili tu vranu i vrapca koji čuje tu petardu i koji u sred noći poleti oko svega toga, da, meni je to divljačko ponašanje. Nemam ni jednu jedinu lepu reč za tako nešto i mislim, može neko i da mi zameri, ali molim vas, nemojte to da se radi. Ne, mislim da je to prošlo vreme. Ne čak ni prošlo, to je ispod svake civilizacijske norme i tekovine. Ispod svake. I to je nešto, stvarno apelujemo svaki put u njuškastu, to je kad dođu petak, subota, nedelja sa vatrometima i sa petardama, kad dođe Nova godina, to je katastrofa. Vatrometi u 12 sati, on se rodio. Mislim, izvinjavam se, zaista bih zabranio, zakonom bih zabranio. Postoje vatrometi za eventualni dan Republike i eventualno Novu godinu, ali ovi vatrometi da uživamo kao neko se rodio u 12 sati pa je vatromet, a na taj način, prvo, izvini, ljudi spavaju u 12 sati. Znači, san od 10 do 12 sati je najbitniji san za čoveka. Životinje spavaju, ptice spavaju. Jednostavno, to je toliko nepristojno. Nepoštovanje, ni prirode, ni bilo čega. Ponašanje koje ne mogu, pa mislim, slično petardama. Isto. Šta to znači? Svako može da upali vatromet, ja kažem, eto, mi smo Novi Beograd, to je petak, subota, nedelja i drugim danima, svako može da upali, to pljušti, puca, nama smeta, a mogu da zamislim kako je životinjem. Vidi, onog trenutka kad zaspim i kad me nešto tako probudi iz ovoga, a da ne govorimo o ti vatrometi, ne znači samo to, nego znači neke mnoge druge stvari o čemu treba pričati na neki drugi način sa nekim drugim ljudima. Šta znači kad je vatromet u nekim stvarima, osim rođendana? Tako da apelujemo bez petardi, pokupite za ljubimcima, to nam je
I to ćemo provlačiti stalno. Ajmo jedno pristojno ponašanje. Tako je. Ako se ponašamo pristojno prema drugima, ili ti ako ništa drugo, ponašaj se prema drugima onako kako želiš da se neko ponaša prema tebi, ili nemoj se ponašati onako kako ne želiš da se neko ponaša prema tebi. I ajmo to, ako to budemo uradili, znači postoji kod Japanaca jedna priča da sve što radiš, radi da ne smetaš drugome. Suština priče je da ne smetaš drugome, a ne da radim ja, baš me briga, kršim pravila. Ne, to nije rešenje. Ajmo da budemo kulturni, pristojni, da ne smetamo drugima, a to je ovo o čemu pričamo. Ne smetamo ni drugim ljudima, ne smetamo ni životinjama, pričali smo o tome, to su naši prijatelji na planeti, tu si, saborci, kako god hoćeš, vratimo se prirodi. Veličina jednog društva se ogleda u tome kako se odnose prema najslabijim članovima društva, a to su mala deca, trudnice i stari ljudi i životinje. Znači, u tome se vidi veličina jednog društva. Pa, ja mislim da smo onda tu jako nisko. Dobro, ali napreduje se polako. Ajmo ovako pričamo ljudima, ono što je do nas, mi ćemo da uradimo. Objasnimo da to baš nije interesantno. Onaj ko kaže baš me briga, desit će se i njemu nešto što mu neće prijati. Pa će to baš me briga da pređe verovatno u nešto što se zove, ali ne moram baš to sada, nije mi baš to poriv. Prema tome, nadam se da ćemo evoluirati, nadam se da se ova dešavanja koje se dešavaju idu ka nekoj, uslovno rečeno, evoluiranju ljudi. Mi kao narod ne bi trebalo da smo nepristojni, ne bi trebalo da smo loši, ipak je ovo vrlo gostoljubiv narod. Mi smo jedna od najgostoljubivijih nacija na planeti. Znači, prosto jednostavno, ajmo tako se ponašamo prema komšiji, prema bližnjem svom, prema ljudima koji su u našem najbližem okruženju i prema tim životinjama koje su tu zbog nas. I oni psi napušteni su tu zbog nas. I napuštene mačke su zbog nas tu. I oni kontejneri prevrnuti su tu zbog nas, jer mi to nismo očistili. Ja zaista moram to da kažem, jer i te zmije i žabe koje se pojavljuju i gušte, zbog nas se pojavljuju, jer prljavi su kontejneri. U kontejnerima ima previše pacova, miševa. Dođu zmije da pojedu te miševe, oni su naši prijatelji, jer na taj način rešavaju taj broj glodara. Ali ko je krivac? Mi smo ti koji smo uzrok svega toga. Tako da, eto, jesmo ultimativna vrsta na planeti Zemlji, ali ima i drugih tu oko nas i hajde da povedemo računa i o nama, i o ljudima, i o prirodi oko nas. Da naše društvo bude dobro i veliko i da se prema najslabijim članovima društva odnosimo na najbolji mogući način. I Bana, još jedna, zlatna ribica ili skalar? Jedno i drugo. Nemam ja, super su, najlepši su akvarijumi samo sa zlatnim ribicama. Ne zlatna ribica i skalar, nego zlatna ribica i puno zlatnih ribica i skalari i puno skalara. Apsolutno nemam nijedno, da kažemo, ni protiv jednih, ni protiv drugih, jer mislim da su i jedne i druge divne ribe. Pa ne, hvala ti puno, stvarno je bila onako i mislim jedna od najdužih. Možda malo drugačije. I tako i trebala da bude i to mi je i bio cilj kad smo se čuli i još jednom hvala ti puno na vremenu. Mislim da će značiti gledalcima i slušalcima i da smo i malo približili onako i akvaristiku i sam javni akvarijum i tropikarijum i opet ih pozivamo da dođu i da vas posete. A kažem, ako i nešto bude korisno od ovog što smo pričali, možda će mi značiti, pa eto, možda smo jednog zainteresovali i možda ćemo imati jednog akvaristu i bit će uspeh. Tako Javni akvarijum i tropikarijum Beograd, Milenka Vesnića 3, između Tolstave i Užičke ulice. Sve ovo o čemu smo pričali uživo, u praksi možete vidjeti kod nas u našim prostorijama, u tom nekom našem okruženju, kutku koji je potpuno prirodnjački i evo, da završim to, moj prijatelj juče je došao kod mene i kaže, Bane, moram da ti kažem jednu stvar. Ja kažem, o čemu se radi? Ja se jako dobro osjećam kod mene u mom rodnom kraju i ovde kod tebe. To su dva mesta na kojima se ja osjećam jako dobro i prijatno. Ja kažem, ja sam počastvovan. Dođite da vidite kod nas kako je divna situacija, kako je lepa situacija i kako se zaista možete osjećati opušteno i normalno u onom okruženju koje je najbliže moguće prirodnom okruženju kod nas u Beogradu. Nema šta da dodam. Bane, hvala ti puno. Hvala i tebi.
Ljudi, nadam se da ste uživali u epizodi Njuškasta, da smo prošli neke teme koje vas zanimaju, ako i nešto nismo i ako vas nešto zanima, slobodno pišite u komentarima, to vam kažem uvek, kontaktirat ćemo Baneta, odgovorit ćemo na svaki komentar. Ono što vas isto pozivam, ukoliko niste, posjetite petshow.rs, vidite šta radimo, kako radimo, nađite Pet Shop, nađite javni akvarijum i tropikarijum. Ako ste vlasnik nekog pet biznisa, ulistirajte se besplatno kod nas, par klikova i postanete naš partner. Svakako hvala Joker studiju i Audiomatu na prostoru i na tehnici što nam omogućili da snimamo Njuškast. I naravno, sad uvek ide za kraj neformalni CEO Bagi i njegove poruke. Znam da smo dosadni, znam, ali to je nešto što ćemo uvek ponavljati i nešto čime ćemo se baviti. To je to, ljudi, pokupite za svojim ljubimcima. Nije sramota, kesice su jeftine, uvek ih imajte sa sobom, nemojte se praviti ludi da niste videli ste, pokupite, bacite u kantu, kontejner i to je to. Ne bacajte petarde, ne palite vatromete, tu ćete biti šmeker. Znači, niste šmeker kad palite vatromet, šmeker ste kad vojite računa i o ljubimcima i drugim životinjama, jer nismo sami. I ono što pominjem, pošto je leto, ne ostavljajte ljubimce u kolima, povedite ih sa sobom, mogu da imaju toplotni udar, mogu da uginu, mogu da imaju ozbiljne probleme. Tako da to je nešto od Bagija i ono što ne košta ništa i što ne oduzima ni novac, to je da uzmete činicu, da sipate vodu i da iznesete ispred zgrade. Toliko možete da uradite i tu ćete pomoći životinjama koje su na polju i jednostavno i pticama i psima i mačkama spasit ćete im život. Za kraj, like, share, subscribe i tu ću biti dosadan uvek, ali eto i tu na taj način možete nam pomognete malo da nas YouTube algoritam pogura. Pišite nam u komentarima šta god vas zanima. Još jednom hvala vam puno, nadam se da ste uživali i do sledećeg Njuškasta. Pozdrav!